Poštovani prijatelji, dobroveče. Naravno da ovu emisiju iz ciklusa Iza horizonta počinjemo političkom farsom u Istanbulu, takozvanim mirovnim pregovorima pod navodnim znacima koji nisu nikakvi mirovni pregovori. I nema trenutno interesantnije teme u svetu od ove. Prokomentarisat ćemo je zajedno u našem stilu, jer je jasno da su svetski mediji po običaju pogrešno shvatili ono što se dešava na političkoj sceni u svetu i to je osnov da razbijamo tu euforiju koju su već počeli da šire kako počinju mirovni pregovori, kako će rat u Ukrajini da se reši mirovnim pregovorima u Istanbulu, kako će se sresti Putin i Zelenski i Trump zajedno, a Trump je slučajno na Bliskom istoku pa će samo da skokne do Istanbula. I kad pratite svetske medije, gde uključujem i naše, naravno, pogrešno, optimistično, nestručne, jasno je da kada nastupi realnost, kada nastupi otrežnjenje, onda se vidi da nikakvih mirovnih pregovora još nema. Putinov stav je jasan po ovom pitanju. Prvo, ne znam kome uopšte pada na pamet da bi Putin došao u Istanbul na neke razgovore da se sretne sa Zelenskim, koga je diskvalifikovao iz bilo kakve ozbiljne komunikacije, rekavši da je on nezakoniti predsednik Ukrajine, jer nije raspisao prošle godine predsedničke izbore. A opet, s druge strane, celu ovu priču o trojnom susretu je podgrevao upravo Trump, koji očajnički želi da se sretne sa Putinom, makar ga sačekao u nekom Istanbulu na 5 minuta, samo da pokaže, evo, konačno smo se sreli Putin i ja, jer Trumpov rejting u Americi je dosta nizak, iznenađujuće. Za samo 3 meseca predsednikovanja uspeo je da uništi svoj rejting koji je stekao u toku izbora. I sada mu trebaju efektni potezi na političkom planu kako bi se pokazalo da je on političar svetskog kalibra i njegova izjava u vezi mirovnih pregovora u Istanbulu od jutros je u stilu doslovce dok se ne sretnemo Putin i ja, mira neće biti. Mislim da je ovo jedna opasna, samozaljubljiva izjava. Ovaj narcisoidni svetski primerak pogrešno naštimovanog političara pokazuje šta njega interesuje samo. Ne interesuje ga suštinski da se u Ukrajini sklopi mir. Ne, on želi samo ovaj glamurozni deo politike, makar se on ticao i pogibije 1.000.000 ljudi, 1.500.000 ljudi u Ukrajini. Ne, on i Putin kad se sretnu, rešit će se svi problemi. To je jedno naivno shvatanje svetske politike, naravno jedno samo zadivljujuće poimanje njega samog kao važnog faktora, jer još uvijek nije shvatio da Putin ne želi da se sretne sa njim. Putin nema potrebu da se sretne sa Trumpom, pogotovo ne u vezi Ukrajine. Putin se neće sresti sa Trumpom dok mu se uvode sankcije iz tih istih Sjedinjenih Američkih Država. Ne znam kako taj Trump to ne shvata. Drugo,
Putin je dobio rat u Ukrajini. Ovo što gledamo zadnjih meseci je masakr ostataka ukrajinske vojske, gde onaj mali nesrećnik Zelenski još pokušava da glumi nekog predsednika koji se kao nešto pita. I jedini sagovornici Zelenskog su ovi nesrećnici iz Evropske unije, takođe potpuno nebitna gomila zgubidana koji traže svoje mesto u svetskom poretku stvari, shvatajući verovatno da je Evropa otpisana i od Rusije i od Amerike i da ono što su prezirali i otkazivali, a to je ekonomska saradnja sa Kinom, će im biti jedina opcija da prežive u sledećih par godina. Naravno da je promakao većini ljudi sporazum koji su Rusija i Kina potpisale u toku događaja koji se zove Parada pobede, prvomajska, devetomajska parada, koja jeste bila glamurozna i predstavljala veliki politički poen za Putina i njegovu političku pobedu nad svim preprekama, bojkotima, sankcijama, pretnjama. I taj sporazum koji je strateški trgovinski sporazum sa Kinom potpisan sa važenjem do 2030. godine, učvršćuje ne samo ekonomske veze između Rusije i Kine i dalju saradnju i razvoj na velikim projektima od obostrane koristi, nego je svima promakao politički deo tog sporazuma u kome se kaže da su Rusija i Kina protiv politike Sjedinjenih Američkih Država i NATO pakta i njihovog pokušaja širenja u Pacifički region.